Autoput. Ide kamion, samo ispred njega prođe. Brzo, brzo, gas. Autoput, ma će koči on, gledaj, autoput kod Boljevca. Ljudi moji, gledaj ovo. Ovaj se pukne. Gledaj šta je ovo. Bože, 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 gledaj ovo. Tamar ovo čudo. Bože. Evo, ovo mu je taman dobro što je video. Ovdje već dobro ovdje. Autoput. Ide kamion, samo ispred njega prođe. Brzo, auto, brzo, gas. Autoput, ma će koči on. Gle, autoput kod Boljevca. Gle, šta je ovo? Bože, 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 gle ovo. Tamar ovo čudo, ovo čudo. Bože. Evo, ovo mu je taman dobro što je video. Ovdje već dobro ovdje.